Stvarno? Ja, bre, Marina, ko 100 godina da imaš, majke mi je. Ne, nemoj ništa da radiš. Blizu sam, dolazim za 5 minuta. Toni, ajde, dođi, bre, Marina se odvalila, bre, ne znaš šta radi. Da, ima jedno dugme, jednostavno, vidjet ćeš. Usred noći, Pa direktore, tamo je sada jutro, oni tek sad počinju da rade. Halo, mama? Da? A zašto zoveš ovako kasno? Je sve u redu? Trebalo je da je zaustaviš, vidi nešto liče. Mislim ja keva. Čekaj, ti kažem, moglo se svi ko ti, ja neću da idete. Čuti to! Narezao sam ti ovaj disk. Nikolin miks, šta je na njemu? A to je neki moj miks. Kad ti je teško, znaš, da ti bude još teže. Moramo da pozovemo vašeg supruga, da nam on potvrdi sve to što... Ne, molim vas, nemojte da ga zovete, napravit ćete mi ogroman problem. Kad dođeš kući, pij dosta vode i pod hladan tuš obavezno. I nemoj više da mešaš piće, molim te. O Bože, hvala ti, konačno sam spasena. Šta ti radiš ovde? Pa Neša me doveo ovde da budemo sami. A gdje ti je Vanja? A Vanja je nestala čim smo izašli iz kafića. Što ste imali veliki nevolja i vaš prijatelj. moraš da se setiš šta si sve tačno stavio u onu hranu. Onaj recept je pravi rudnik zlata. Deda, već sam ti rekao, nisam zapisao recept. Samo sam stavio sve što sam imao u kući. Opet misliš sa Filipovićem? Zar mi nismo razrešili da mogu da se družim sa kim god hoću? Ti to namerno, da me nerviraš. Marse je dobar drug, fin dečko. A sve je to zbog toga zato što me je Rade odveo na ples. Pa ti si ljubomoran. Tanja, ovde je bilo još fotografija. Tada! Nisi me očekivao. Pa Keva kaže, fini gospodin, pa sam tebe odmah upisao. 300 grama govedine, a pola kile zabole me za vaše pare. Ti si baš duhovit. Pa takav sam po celom tebi. Zaprosi. Tanju, našu Tanju. Tanju, direktorku prodaje Tanju. Poklonit ću ti recimo. Radi sa njim šta god hoćeš. Tata, deda, imam sjajne vesti. Ja znam da ti je to dao tvoj ortak Nikola. To mene više veže za ovaj mrtvi grad. Ništa. A šta smo ti nas dvojica? A što onda ovde piše Nikolin Mix?